Narodna biblioteka Miloš Trebinjac organizovala je u Bajnoj Bašti promociju zbirke pesama Đorđa Matovića pod nazivom Pisma plavookom. Ovo je prva knjiga Matovića, objavljena je u izdanju Narodne biblioteke Arilje. To je u stvari poetska zbirka koja je nastala iz želje za romanom koji će doći posle zbirke. Zbirka je o čoveku, to je lirskom subjektu, koji se obraća svom bratu blizancu kroz pisma koje su zapravo pesme. E sad na čitaocu je da odredi da li taj brat blizanac postoji, da li on pod njegove mašte, da li se on time leči ili pomaže sebi. Zapravo govori o čoveku koji se miri sa svojim manama i razmišlja o svom životu i zaokružuje ceo taj pun životni krug. Ta tema me ceo život, ja sam zaista imao brata blizanca na rođenju i na vrlo čudan način, eto to kažem, čitaoci bi morali to pročitati, na vrlo čudan način sam saznao za to, a uvek se negdje to osjeća u sebi, tu energiju, i to je jednostavno izašlo iz mene prirodnim putem. Jednostavno, kad sam krenuo da pišem zbirku, pošto sam imao mentora, čovjeka koji me zamolio da, zaista nisam imao tendencije da se objavljujem, pišem jer to volim, on me je zamolio, rekao da je u pitanju kvalitet, da napravim jednu zaokruženu zbirku i da je objave. Kada sam razmišljao o čemu mi mogao da pišem, to je prvo što mi je palo na pamet, obraćanje tom imaginarnom bratu blizancu i prepričavanje njemu zapravo mog života kroz poetske slike, kroz poeziju. Posljednjih godina aktualna je tema nestalih beba, a oni koji su rođeni kao blizanci posebno osjećaju nedostajanje brata ili sestre. Mi smo prilično sigurni da nema šta da se traži, ja sam prevremeno rođen. Majka mi je rekla da sam se i ja jedva izvukao, međutim, neverovatno je, to te žiga negde, koliko god si uveren, kada sam se preselio, pošto sam ja poreklom iz Pančeva u Arilje kod supruge, u Ivanjici postoji neki mladić koji očigledno jako liči na mene i ljudi su mi se javljali i rekli što nam se ne javiš na ulici, mi smo ti se obratili, tako dalje. Zagolicalo me i kad sam jurio sam da sretnem tog dečka, zaista nevjerovatno ličim, ali sva sreća, on malo stariji od mene. Znači, postoji to u meni, ne tražim ja, ali kao da se večito potajno nadam. Đorđe Matović ima želju da postane pisac. Već piše i svoj prvi roman za koji se nada da će ga objaviti naredne godine. Kaže da je u današnjem užurbanom tempu života ljudima zanimljivija poezija i kratke forme, jer nam je vremena svima malo.